Dragi naši, dobrodošli u lijepo, u lijepi i sunčani video, kao što vidite iza nas. Sad ću se ja malo zakopčati, jer sam mislio da je vani malo toplije. Malo smo možda prehlađeni, evo moja supruga nešto. Evo ono. Ništa, ostala mi torba u jakni. Eto. Idemo sad da vam kažemo kudu šta. Da, počela je puvat. Ivan je opet imao manjevar danas. Dobro, ha. 7.9. je danas. Da, 7.9. Idemo, zvali smo doktorica. Čekaj, 7.9. 7.10. je valjda. Bože, 7.10. je dakle. Evo, dobro, 7.10. Korak onda, šta je s našim inčanjima? Ne, 7.10. pardon. Lako je bio. Da. Ivan je danas od pola 8 imao svoje divljanje. A dobro, djeca su to. Tri sata. Tri sata smo dali za kuću. Da. Ja vas sestra dala je neca nula. Ok. Znači ovako, pošto je opet pao cedih. Naravno, zašto bi nešto kad trebate sve bilo kompjuterski. I ja stalno tvrdim, to više puta tvrdim. Ja sam bio zadovoljniji kad su bili papiri i to. Prvo malo im u godini dana im već zveknu jedno čekaj da pali pa ne bi smijeli. Ovo ti, ovo je dobra stvar na ovom telefonu. Ovaj, stvarno više, stvarno malo i malo pada taj tutor i opet se vraćamo u povijest. I tako sad. Uglavnom idemo po dva recepta koja je doktorica prepisala. Paracetamol i ibuprofen čini mi se za djecu. Da. Sirup da ga imamo za... Kad ga nekakva bola uhvati da mu možemo dati. A i za temperaturu kad dobili. Da. Da ima po kuću u ljekarni. Tako. E sad ovako. Pošto sam nam upala ta dva recepta, da to neko ne mrti. Tako mi je dala i uputnicu za atletu. Vidjet će mi. Prvo idemo riješiti to u domu zdravlja i to sve kaj treba. Druga stvar, sam malo pogledam, baterija se javlja ili... Aha, dobro. Druga stvar, prva stvar idemo to riješiti, to je recepte digo. Mene dosta je bilo. To je negdje vani u košari. Ma, bit će ok. Ovaj... Prvo idemo riješiti to. Nešta Ivana, nemoj da se jedan zloti ili da te dignim iz kolice i da hodaš. Pazi, ne bi ti išao u kaznu. Ma ne bi tako ne bi. Ivana, što je sada bilo? Ivana... Ajde, Ivana, smiri se malo. Ivana, pa sad... Nije dobro, kući nije dobro nam. Što se danas toliko ne? Ti dao mi ništa, vidim gotovo. Ovo se ništa nema, više ovako radim stvar. Ivane, Zubić, jel imaš ti ovo? A Zubić imam. Stalno u džepu nosim kapu. Ovaj, hvala gura ruku. Ovaj, što da htio reći? Prvo idemo u dom zdravlja, to podignu. Promazala sam ga prije 15 minuta. Pa dobro. I to 4 puta sam prebio. Onda idemo u Hrvatsku poštu poslati pozivnice. Zahvalnice. Zahvalnice, jel da se to počnemo pomalo rješavati. Da, i onda ćemo malo prošetati pa ćemo se vratiti kod mame na ručak. Da, baka radi rezance domaća. Da. A onda ćemo se vratiti doma da radimo ostatak našeg posla. I to sve što tako da... Je to to, tako kako je? Ti ćeš čekat 15 minuta, Ivan, da ti se to... I onda ćemo ti negdje kada se gledati pa ja. I to je to. Ja ne znam kada ti zadnje vrijeme s tim... s tom mlijekom... Tako da razvučeš da obesmisli ga. Danas ćemo malo kupiti voća. I danas ćemo raditi... Prvi smutin. Da, prvi smutin, to ćete vidjeti. Ukoliko nam malo zapusti. A, pa i on će ga piti.
Pa dobro, ali ukoliko nam vas napusti da ga napravim. Odnosno da snimimo to. Ma, dopustit ću ti. Samo snimim, nije izmijem. I to ti je to. Deralo? Da. Ti si veliko deralo. A gledaj gužvete na joj akcijne kamion. Ne makni, ne znam kak ću, morat ću. Baš čeka da prođe. A joj, ben. Da bi se, da će se kriti. Ha? Pa i ono, da će se vrede, više ti ne mogu više. Ivane, dobro, ej, riba. Ivane. Ti ćeš danas dobiti takvu lekciju? Ma. Nije, zabrao sam često pitati od dala onog grafija. Da li je to jedna od grafcija na cijepu? Može ti, da. Ali to onda, ne, onda, je sta, onda se stalno cijepi. Nije ovoga, kad bi on bio miran inače, u normalnim okolnostima, onda bi rekli, dobro, to je cijepivo, to će ga drmati. Dega, ovaj, možda je pao, gled. Možda je pao, dega je podinu. Ti mali, mali, još se ko? Možda ga to žulja, poradite. Hoće se nositi, i mene ne mogu. Cijelo vrijeme sam te nosila. Po kući sam te nosila ako... Ivane, budemo... ...po torbu. Treba nam, kako kaže sestra, treba ovo, treba ovo. Je, to je sve divno i krasno, ali treba se nešto i napraviti. Najlakše reći, on hoće našu pažnju, ima on našu pažnju. On svugdje s nama ide, bo. S tobom ide u WC. Onda će ići se sa mnom i kupati, svašta nešto. A šta će li sa vrtićem, ona ga reći kojim, pa ne znam koji put pitala za vrtić. Šta će onda biti, to će biti ono... Kipu će tako napraviti u vrtiću, kupit će glavom i ispisat će bez vrtića. Neće ima toliko sveći ko što je imao vjeriti ljudi. Kaže, on je to isto radio samo ovoga, samo što je teta ga maknula na stranu i na mekano stavila. E, pa to je drugo, ovo je ne znam. Ma ja ga neću pustiti do treće godine. Onda ćemo vidjeti što će biti do treće. Tek, on je još uvijek jasnička dob sad. Spada pod jasnički dob. Ne može. Dok bar ne progovori jedno od stotinjak, dvijestotinjak riječi. Da. Bar ovih tjaci. Voda, hrana, žena. Ali kad gledaš sinoć, sinoć bi je jako dobro. Da li nije mu slabo ovo što jede? Da li bi on trebao jaču hranu jesti? Pa evo, ako hoće, ja ću mu kupiti. Ako mu dam sir i bananu, odnosno bananu, to bi joj dam što mu reći. Ovaj, to bi sad. Ja mu mogu kupiti danas, ne znam, pa napraviti neko varivo, neki cel, neki bok se može napraviti. Nešto što bi imalo vlakna od sebe, što bi ga vlakna zatvorila. Da ima stolicu normalnu, a ne da se... Užiš, a? Možeš mu cijel kuvat, možeš mu... Dobro, sad je prošla je sezona, ali... Ničer mi je imao da će na kraj se vratiti domaću polinu, a sad ćemo mu nešto kupiti. Da, idemo prvo te ukrpice. Podigla da to ima takvih debila tamo, da to ne bi neko čopio i ovdje sve. Makar piše ime i prezime, ima što svašta. Ima što svašta ga i... Da, i ovaj... Joj, striček, ti sad smrdiš. Aj, možda se neke za spavu, da se ne bude. Ja će ovaj... Opet ću morat raditi te ljudi. Pa dobro. Aj, da. Pa da, to si sve udala, da radiš krvudu. Ha?
ha ha ha, jako si duhovno. Hoće i mene priključiti na krvnu igru. A? Reci. Pitaj doktorice. I muža mi morate priključiti. Ha ha ha. Pa di ovo, kak lijepo. Aj, popitavljaj se. Kaj si mrknula pivicu? Pivicu za živicu, no? Da mi za sutra idi, da znaš. Pa možeš mrknut pivicu. Neće niš biti. Par. Neki su čak pričali kad žena rodi da treba mrknut pivu. Kaže, onda ima mlijeka koliko god hoće. Je, da. Ali to mlijeko djece neće piti. Pa dobro, mislim da ne pogledajući baš te sastojke, ali mi. Dobro, da liječam taj zob, da će gdje piva. Da. Zato piva je praktički kupila. Jer ja mislim da organizam povlačeno što je dobro, a ono što nije da... Alkohol izbacuje iz sebe. Da. Tako da, ne moraš se sad napit da ono bulazni gluparije, ali jedna čašica, ono ako kažem, sad bi trebali napraviti tako dobra ručak to za skumove, pa malo si mrknut onog vinčeka i da vidiš. Jer sad skumove imamo dobre i... Ja su smirili se. E pa kad ja hodam po niti. A da ne hodam, onda bi to bila, znaš. Da, zrušivanje možda kapal i jugicu kod vaki. Da. Juka, juka. To je tak. Možda ćemo sad. Što? I onda se neko čudi ovako onaj. Ne znam što bi. Je, ovaj mjesec mi je rođen da to. Ne mogu bi da tvoj rađen da mogu bi da vidiš. Ajde kumo i kume. Nešto bi trebalo neko pečenje, roknuti, pa krumpir, pa dobru salatu, pa dobra juhica, pa nekakav desert, znači negdje, nekakve kolače u slastičari. Ajmo, i da vidiš. Ha ha. Šta? Ništa. Ha ha, ište je bera. Joj, Ivane, moj dragi. Dođi s tim.
Pa tati je jučer je bio tako miran, tako ono, točno se po njemu vidjelo. Nemoj se ljuti, tato, znaš takav ono, točno kužim šta mi priča, ono. Pa jučer kako je lijepo sjedi meni u krilu, pa smo gledali zajedno TV i znaš mu, aho, baterija se javlja. Kužiš ono, točno. Vrata mi. Ne smeta. Tako da... Ono, točno... Točno... Ne znam. Znam da se ljudi, pa šta si imaš? Kaj si imaš? Ljudi, stvarno ono. Ok. Tako da... Evo ima me, tu smo, idemo dalje. Tata samo riješi bateriju. Točno ono, lijepo je sjedio sa mnom u krivu i gledao je TV i igrao se daljinskim i sve. I ono, a danas je nešto u toj našoj kući osjeća, pa čekaj, idemo u tome. Je ono nešto u toj našoj kući. Da li bi ova dolje manđijala sveći? Ja ne znam. Da li je ona toliko agresivna, pa malo je toliko osjeti negativnu energiju? Ja kažem, ne znam, ono... Ja sam sad od naše svadbe i to počeo biti pozitivno. Stvarno, ono, više me niko neće moći sprovocirat na ništa, ono, piši komentare, pljuj po nama, radi šta te volja, mene više ne, ali na kraju godine, hop, hop, duša, hop, bit će hopa, nema više. Koji je ova dole među nama, radi šta te volja, ali ja ću te, ja ću na kraju godine ću ti se tako zahvaliti da će ti se svi novinari svijeta posijat na vrati. Mene. Institucije ne rade svoj dio posla koji bi trebali raditi. Nema više uznemiravanja. Ne znam. Tako da, možemo, ljudi smo, dogovorit ćemo se sve. Gotovo. Ja mislim da ovo sad odi kod Valerije i kod Ujaka, da bi to bilo. Da samo da ode kod... Znaš šta ću ja te ne može ovoga, ne može otići kad... Oba dvoje rade ovi, da ode kod kumova naših samo to. Znaš šta ću ti ja reći? Gle, znaš šta ću ti ja reći sad, kad već pričaš o toj temi? To ti je koji u kući. Znaš, tri dana, svakog gosta tri dana dosti. I to ti je ono, zašto kažem, zašto ima ona poslovica? Da mladi moraju biti sami. Misat se i od pate, i od mame, i od ujka, i od ujne, i od sestrični, i od sve.
Jel ti imaš svoje gnezdo? Ti si, dobro, ti si napravila... Rekla, ne, hoću, ne. Znam što ti ja hoću reći. I ti imaš svoje gnezdo. Ti si svoje gnezdo napravila tako kako si napravila. Drugo je otići, recimo, da ti sin ode pod ujka, na ne znam, 3 dana, 4, 5, 10, nebitno, i da se ono vrati. Ali kužiš, i on se mora malo naviknut. Ponašanje. Što moja mama kaže, što kaže moja mama, pa da, ali vi njemu pustite da on razbaca. Dobro, ali onda će neko morat uzet prašak, novce, veš, i bacit ga u mašiniju. Nek on razbaci, da, ja ću prate slušit, neću imat robe, a on će meni razbacivati. Pustite ga, kaže. To je najlakša rečenica u životu što se može reći. Pustite. Prodat će se stanovi, i moj i tvoj, kupit će se od 90 kvadrata, imat će svoj sok, imat će igraonicu, imat će se. I onda će biti u svom rata crni zvijek. Roba će biti u spavačoj sobi kod nas, sve stvari, on će imat, znači, tvoj kinderbed, krevet, što će već imat, imat će igračke i razbacit će. I tako će biti dok sam ne skuži, aha, ja to jednog dana moram to. Gotovo. Ma nije, pa viš da im da je noj. Da sve radi jednom i drugom. Znači. Radi sa jednom i drugom rukom sve. Ne mislim da taj način, da ne radi, da je jedna ruka ili noga nešto slabija. Pa vidiš da on zna sve. Kako vidi da mi jedemo i dođe tebe i tražite to isto što ti jedeš. Napisala, ali kaže da je u granicama normalne. Nije jako veliki za ostatak. Pa nije. To je sve super. To je sve. To je sve. Tako da ti... Ma ne može ti niko zadržit gore, šta ti? Oni traže razlog, oni meni moraju to potkrijeti. Znaš? Da kažem da bi dobro bilo da... Ne može ti niko ništa, gledaj, ti... Ne, gledaj, oni ti moraju potkrijepiti. Toka je ona, on mora proći takva testiranja da bi se utvrdilo nešto da je, moram ti dati tu da vezi se cikali. Znaš. Ja, da mi neko sad nešto kaže, ja bi mu rekao, vi, šta ste vi u ovih godinu dana s njim napravili? Ajde, objasnite mi, šta ste vi u ovih godinu dana s njim napravili? Ajde, recite, molim. Recite mi, šta je Goljak u godini dana napravio? Šta? Ništa. Šta? Oni u godini dana, oni svi pričaju. I onda ova Ljetka kad izmišljava, pa ovako, zna se kako se dijete drži. Isto ko i ovi gore. Oni ne znaju radi sa malom djecom, pa ne možeš ti malo sad drža za kukla, kaj ti onda moraš puzat po podu. Mali se zna kako treba prohovat. Držat ga sa ručice
i napraviti mu tako da on da on sam da s njim ideš na onu bazu. Aha, danas je napravio 5 koraka. Jučer je napravio 10. To je 15. I s njim malo po malo. Sad kad bude lepše vrijeme, kad bude, ne bude bilo toliko blata i to, onda ćemo po maksimum. I onda napraviti tako da on poda, znači, kilometraži. Da vas ja snimam ono kad sam vam snimao sa Sandrom. I recimo, ne znam, napravi da hoda 50 metara, recimo 30 metara za početak. I vidje da li je to njemu zanimljivo. I onda mu dignu distanu. Malo po malo, a onda kaj tebi kaže za nogu, za ovo, za ono. Dobro, ti nije rekao, znate, vaše dijete bi vas trebalo uhvatiti za dojku i tako vas držati, ali se krećete. Neke osobe kad pređu neki dio godina, lupaju bez veze. Doslovce lupaju bez veze. Ona, ne znam, čovjek... Šta? Mislim da ga mogu vidjeti. Uš... U nekim stvarima... Ne znam. To su neke činjenice koje su meni apsurdne. I onda ti dođe, čekaj ga tu. Znaš da uvijek tu skreće. I onda ti neko dođe i priča ti budalašta. Ko je ova na goljaku? A sam ja rekao da... A sam ja njoj rekao, ti si joj rekao. Da je meni jako teško. Da je meni jako teško pojat na taj zelen. A pogotovo onaj mali zelen gdje je uzak put. Ono te ne sluša. A ja ću sad reći, sada ako je to doktor, ja ću lijepo doktor reći, znate što, sad ćemo ovako. Ja ne vidim svrhu vaša fizioterapija. Ja ne vidim. Dijete bez potrebe ide na goljak i bez svega. Kako je mali... Kako vam jučer u tramve, meni je krivo što ga nisam sliku. Bili smo pored u kupelu, ono... U tramvaju, kod vozača ima ono crno, to sam imam jučer priče. E, ti si se mogao stati do ograde. Jel da, jedan i drugi. Ne znam, kad će Tomašević... Riješi te parkinke. On ti je vičer u tramvaju, kak ima ono crnilo, ono od motora, šta li? I on ti dođe ovako. Pa jučer kad smo bili gore kod teniskih terena, došli ovako. Znači on sam, bez ičije pomoći, znaš šta treba napraviti. Samo kad on uči. A šta ti je rekla ona jedna u komentarima? Da je on jedin sin išao na goljak i da se od zdravog djeteta napravili bez. Da se od zdravog djeteta napravili bez. Pardon. Kužiš, tada u nekim stvarima je to meni ono absurd. Čini.
Ne znam. Ne znam. Šta da ti kažem? Ovo je to. Ivan, da. I ovo naše. Ne, nije to ovdje gledo. Je li? Je. Plavno. O moj Bože. Ja kažem, sve to meni ok, ali... Ne bih da mi plaća. Je čudno vidjeti i ovaj papir na kreće. Da. Kut sad. Ajde idem tu nazad pa će vam gleda. Hoćeš to metan tu pa i tako idemo prema trgu. Pa ćemo to na trgu gledati. Ne mora se gledati. Ne planiš. Pa ćemo ići. Ne znam, ja kažem ne znam. I onda me neko neće piti. Oni na goljaku su ono. Pa ništa, pa i moje mamice vriskali na goljaku, da ja nikad neću prohoda, da ja previše slinim, da ja ovo, da ja ono, to na goljaku, ono, znaš, to ti na goljaku tako radi, to ti ulije, tako nepoštovanje da je to katastrofa jedna. Da ja nikad neću prohoda, da, ma svašta. I na goljaku ti je to ta strategija. Pa su malo vježbali, pa malo nisu, pa ovo, pa ono. I onda šta ti se je desilo? Desilo se to da su onda, ne znam kad su me završio u njihovoj ustanovi, išao u malu školu i onda su me ovaj upisali u malu školu i onda su... Po svojim diagnozama, gdje nisi mogao nego tamo. Ali to je recimo bezobrazno, zašto oni recimo koji u srednjoj školi, ja sam htio biti grafičar i to sve. I da je meni profesor, nisam ja treba ići specijalan trener, da meni profesor samo da 5 minuta više. Ja bi se vladao ovo, ja bi se vladao grafički dizajn. Ja grafiku obožavam, ja obožavam tehnologiju. Ja bi se trudio opet trudio. Kužiš, nego oni su ti popunjavali sektore u kojima nije bilo učenik, ono. A pomoćni grafičar za onog teksta. Bote, pa daj se, saberi se. Ne znam šta bi čovjek rekao. Da. Davide, što ono bio malo. Tako da, ja. Ne znam. Sad kad je malo već, sad znam.
Radi onako, prije što pomara, znači malo, izgleda. Evo, rekao, to je ono sad je sad na prvi, neki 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 idemo u poštu, poslati zahvalnice, prvi su na redu profesor i cure, a onda idemo dalje. Imaš adresu. Cura i od profesora. I od profesora i od cure. Ne znam kaj će, dobro. Eto ljudi, idemo u poštiku, unutra se snimat nećemo i vidimo se u idu. Eto dragi naš, Ivana mi ništa znači. Evo ga, krećemo. Mi smo u poštu obavili. Mi smo u poštu obavili. Nemoj te s Ivanom. Ti nemaš onaj ti za... Aha, nam nazvala. Dobro, dobro, ja... Sad vam treba nešto jesti. Jer je oko, oko 8, znači 9, 10, 11, 11. To mi je pola 20 već. 11 i 15. Ovo mi treba jedan dan. Eto, ljudi. Pa je nevažan. Traži jeste. Da. Onda mi ćemo onda tu, pa ćemo gledati tu terapiju za njega, pa ćemo dalje da iste pare, što bi ti rekla. To je to. Eto, poslali smo prve dvije, zapravo prve pet ovoga, a onda ćemo se sa Marinom čuti, pa ćemo sutra samo baciti negdje u gradu u sandučić, tako da onda i to riješimo, a onda ćemo kumove vidjeti njima što i kako. Mišla ćemo pozvati na svoj rođendan na ručak. A da, mogu bih pozvati. Bez koverta, bez ičega. Ali, kužiš, nije mi jasno da je ona to, pa znam, ono, mislim, okej, okay, trebala je to, ali on, ne, neće se više oko toga drmati, jer znam da se trebala je prodavnica biti u početku tjedna, tako, i da se stignu i printati zastavnici. I to da se sve lijepo riješi, i sve ne kužiš. Evo Ivane, pa ne mogu odmah trgovinu tu stvoriti. Da. Ne se počem ljubiti. Opet. Ivane, znaš šta, dignit ćeš se i hodat ćeš. Smiri se. Tako da ono, ona je kad meni donijela zahvalnice. Dva dana prije svakve, ja? Dva dana je... Ne. Znam da te bole zube, ali ne mogu ti svaki pet. Sad ćeš ti dobiti sirup. Ali ćeš dobiti sirup u čokolinu da uležeš doma. Jer nećeš ovoga... Neće mi htjeti piti. Da. S onim što se na kapi davalo, što se kapalo, želje za ono što je dobio, nije htio uopće uzimati.
Ono, jutro je tlak u dramaturgiju napravio, pa ne mreš. Pa ne mreš vjerovat. Ja, i to, i to, beba, da se i to lupanje glavu, mislim. To treba i na u bolnici, gore na Rebrović. Idemo riješiti sve pretrage i gore. On će tako negdje bubnuti glavom u gradu i onda će biti ja u me. Više, samo što. Da. On se mora u nekim stvarima neke stvari naučiti. Jednostavno, ne. No ja mislim da koliko god je to sve tako da treba otići privatnice, privatnice, strahu treba, to oni se odmah kažeš šta je, platiš i adios, amigos. A ne ovo, mislim tu ovako, onako, dum, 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 pa ne mreš, znamo neki bog. Kako se bilo, ko negdje gdje si sve plaćan, onda bi se znalo. Da. Kako se ide doktoru. Negdje bilo, bolne zupa, idem samo radi male rupice doktorice. Da. Ja osjeća što me plaćam, liječnička i sve. Ma šta mi to vrijedi, ljubav? Šta? Ali... Šta mi to vrijedi, vidiš da? On je brigo moja, samo pričao da je dobro, da je dobro. Da je dobro, da je dobro. Pa neki doma djete umre ili nešto. Evo ti, institucija, novinara, da vidiš senzacije. Da. Pa nije to igra, Bog. Nije to igra. Da. Koristi aplikaciju od ovoga. Dobar dan. Da ćeš imati papu. No. A znam. Na želga se. Znam, mi ćemo tamo i da... Da. Evo Ivan se vratim u papu. Čekaj, sad vidiš na izbeći. Nemoj, nemoj sad ljudi. Na trgu ćemo. Da, onda ćemo da imam da. Ali Ivan je malo se strpi, sad ćemo jesi. I ti, i ja, i sad, pa i svi ćemo biti. On je tako, da? Ono, ono. Ajde, izmijeni se malo. Papa ćeš. Da, dobro. Čujem te. Ne moraš, mi kad tu tražimo mjesto da sjedemo. Dobro, znam da si gladan, smiri se. Ivane, sad ćemo je, evo sada, sad ćete. Ivane, dosta je bilo. Sad si, Ivane, prevršio si mjesto. Dobro, nešto da je, sad ćete. Nije po njegovom, mi odmah je sus aparatura. Pa tu si ti po glavi, da. To si mjesto. A to ste gledali? Tu si ti po glavi, slobodno. Sjedni tamo ravno. Da je stavio tamo,
da sam... Stavim moj burek unutra, budem da ga napanim jela. Sad najmene na napad. Dobre. Da sam onda. Kako je mama nosi to? Ti sjedi, samo da mi se kočko lica. Vidimo što ide. Eto, dragi ljudi, idemo do bake sada. Mali ću vam napisati, pa... Popiski. Je malo nezan? Evo, istina. I... Pa ćemo vidjeti kakvi su danji planovi. Sljedeći dan treba ga iskoristiti. Da. I... To je to. Malo je nervoza bila. Sam bože boj. I to je to tako da... Daj me malo tog bureka. Ja sam toliko baš zavrijedio. Evo vidite. Ne, pa... Imala sam... Prvo ruku za njega pa se tražio. Pa evo, dala sam tu. On nešto prljavi sa tim burekom. Ja ne znam kaj to. Ali kak je ono... Ne znam da me namjerno tak lupio ili me... Da mi je skoro burek i gledaj tijeli pop. Ono što ja ću to pojesti. Da. Da. Pa ne znam kaj mi bi. Jučer je tako pio dopit sa... Hvala Bože moj. Poslije idemo u ljekar i u njegovu terapiju. Ovo kaj je doktorica pripisala. I to je to. I... Da danas bi bilo toliko, možda doma budemo pravili neki smuti, ako nam šef da. Da si po papo, jesi bravo, evo ti. A kud vide se preko zelene? Kako zelene? Ne, ovima je zelene. I tu sad ta da buskara ide. Ono. A neko je, nek se neko zalaufa da vidiš. Tata prostori. Tata prostori. Ja ću na svoj brek vješ. Tako da riješimo. Da. Ne znam šta je, ovo se ne vidim. Preko crvena dva bata. Dobar. Sam u svoj njemu ovo već drugo jelo, on nama jedva prvo da stigne u jesu. Da. Dok sam s njim bila trudna, njega sam šopala, šopala po malo... Po malo gusku. Da, po purana. Po purana, da. A ne znam šta s njim napravi. Dobar je, to je samo ono. Samo ima epizode da ono... Da niđe mi ne znam koliko. On bi akciju, akciju, akciju. Pa ne mreš, ne samo biti u akciji. Da. Moja se malo odmora. Da. Najlakše, najlakše biti u akciji, ali... Treba se joj... Da, akciju, ali ako zove dan je stalo. Da. Okej, danas je lijepi dan, možemo ići. I fotkat se, i snimat se, sve možemo. A kad je kiša, ne ono će. Baš lijepo to prošlo.
No. Treba dok zapuše je malo onako. A nije, da. A vrona. Malo smo menjene na neke koji... 20 metara kuća su jedna od druge. Pa 3 dana ga puše da se izdele i gotovo. Ma to gore, da. Kod nas je to... Pa je. Pa manje više ti to svi radi. Kužiš, manje više ti to svi tako. Pušite ga da se izdere i gotovo. Da. I gotovo, da viš kak će biti mirao. Dok promukne, e onda će biti da. Mir. Ja kažem, sve je to... A ne, on se mukne... Nije, znaš kaj, ja bi njega pustio, samo što imamo mi dole takvu osobu kakvu imamo, koja prijavljena na cenu. Ne, nego kažem... Ja bi njega pustio, samo šta kad ima... Ne, doktorica ga je jučer, prekjučer pitala kad smo bili. Zašto je premukao, ako nije bolestan, zašto je premukao? Tako da onda... No to je dobar ovaj bolje kraj. Vije da. Ovo ćeš vidim se joj. Mislim da čak mi ovaj bolji. Nego ono je što bi ti činio. Da. Oho, pa zvaj sve ti ima gre prevređeni. Oho. Ne, ne, ne. Sve je to tako, ti je ali bože. Eto, ljude ki mi zatvaramo ovaj vlog. Posle se još ide u ljekarnu, onda ćemo možda neke slike nabaciti negdje. Nešto vidjet ćemo kak stvari budu. A je možda se otvori novi vlog. A do tada, znate sve, neću više ponavljati ko papriga. I... Do sada toliko od eko obitelji. Mm-hmm. Fuck them.